a na događanju je bila i Nevera. Da, auto je bio tu, mislim da sad već svi znaju, ja se nadam, samo pozitivne stvari o Neveri. Projekt traje već dugo, to je naš drugi auto, ali u principu je to flagship za svu tehnologiju koju mi proizvodimo. Trenutno pred serija, znači čekamo sam početak serijske proizvodnje, jako skoro. Super je vidjeti prvo ljude, a onda i samu kremu IT-a Hrvatske, sad već i Europe. Tu smo okruženi super tvrtkama i onda i njihovim zaposlenicima i mislim da je sve u svemu jako zanimljivo. Jako se veselimo što smo svi tu, što nismo online, što se napokon družimo, jedemo i pijemo. Čak i nakon 1000 ljudi imamo taj nekakav family-like atmosphere i stvarno smo svi, evo danas svi smo na ti, svi se jako dobro poznajemo, čak se i većina ljudi druži i van posla i mislim da to stvara odličnu radnu atmosferu i samim time i ono čini radno mjesto savršenim. Za turnir u ping-pongu ne gradimo dvoranu i nemamo neke posebne pripreme, ali siguran sam da ćemo biti spremni i da ćemo nadmašiti svačije očekivanje.